Čekaj, Jonas, i što? Dobro, ali zašto nije dobro, no smo već napravili? Pa učiteljica je rekla da nismo ništa napravili, da je to tek ideja. Pa šta bi sad trebalo? Pa onako kako je rekla, trebamo napisati sinopsis pa scenarij. Pa glumili smo i to kako smo zamislili. Da, ali ona želi da to napišemo. Ma bez veze, samo možemo snimiti i gotovo. Da, ali nemamo priču. Ono što smo napravili na grupi, to se treba razraditi. Ma, meni je to onako bez veze. Kako ste to zamislili da ja budem izdajica? Pa kad jesi? Ne, nisam, baš si bezobrazna. Ideja ti je onako glupa. Ti si bezobrazna i moja ideja nije glupa. Nije glupa, osveta učiteljima. Da, osveta učiteljima. Učiteljica ti je lijepo rekla da trebamo smisliti za što se osvećujemo. Pa jesmo. Ma šta jesmo? Postoje zbog ispita. Da, učiteljica ima miljenika i dajemo bolje ocjene. Meni je ideja baš super, već znamo tko će biti miljenik. Ja nisam miljenica, to što vi ne učite nije moj problem. Šta ti znaš šta ja doma radim? Stvarno, šta se ti hvališ? Ti znam da si miljenica. Dosta! Daj šuti ti! Pa šta govorite? Veliki su mi snimili cijeli film, a mi nemamo niti ideju. Ako ovako nastavimo, nikad nećemo snimati film. Da, samo se koljemo. Maja više niš ne služi. Po meni najbolja ideja ono za miljenika. A po meni je najbolje da promijenimo temu. Ja sam vam odmah rekla da snimamo film o životinjama. Ti te tvoje životinje, dosta mi je više. Pa da, one su barem zanimljive. Ja definitivno predlažem hororac. Kako ćemo snimiti hororac? Super, sad sve je opet iz početka. To si idemo smo već prošli. Učiteljica je rekla da ideja nije dovoljna, da je to tek početak. Pa sad trebamo napraviti scenarij sinopsis. Kad je meni to dosadno, ja bih odmah snimila. Ali da, ali šta? Pa to što smo rekli, osvetu učiteljima. Ali nemamo priču. Ma kako nemamo? Rekli smo da ćemo se osvetiti učitelju. Da, ali za šta? I kako? Pa šta ja znam? E pa vidim da ne znaš. Ona bi htjela da se mi složimo i dogovorimo i da smo spremni uložiti trud i vrijeme. Ali mi nismo spremni uložiti trud i vrijeme. Pa šta ćeš, takvi smo. Nema takvi smo. Upisali smo se na Meku da bi radili film, a ne da bi okolišali kakvi smo. Ma, sad ću doći u štejca kada vidi da nismo napravili ništa prošlog puta. A da, ali snimit ćemo film samo ako se svi slažu. Neka digne ruku tko je za. Samo malo. Da nisam za, ne bih bio ovdje. Točno tako. Kad smo sad svi lijepo surađivati, možemo krenuti snimati film. Ali šta? Tko glasa za... Ljudi, imam sinopsis. Kako imaš Molim te, sad molim te. Jako, moji su se uspjeli dogovoriti ovi naši petaši. Učiteljice, mi se nikako ne možemo dogovoriti. Da, kako došli stalno se prepiramo. Ali mislim da ima sinopsis. Daj, molim te. Pa i nisu se baš dogovorili, ali mislim da imamo film. Kako je moguće? Kako? Pa snimao sam sve. Ludo, to je dokumentarac. Tako je. Genijalno. Stop.